Ćao, dragi moji ljudići, pa gde ste vi meni? Vi se verovatno pitate gde sam ja. Evo, tu sam, vratila sam se, jako sam zaista uzbuđena i srećna što sam opet tu sa vama. Mnogo mi je drago, svi vi koji ste se javljali i pitali gde sam, šta radim, kako sam. Evo, ja sam odlično, super. Nisam snimala, nemam neki poseban razlog, jednostavno mi se nije dalo i nisam se terala, ali zaista mi je srce puno što sam opet tu ispred vas i što ćemo se opet družiti. Ja sam, kao što vidite, kosu sam skratila malo za promenu, nije baš malo, onako podosta, i obojila sam se. Ako vas nešto zanima u vezi toga, slobodno pišite dole u komentarima. Moje dve divne duše, Dragana i Jelena, će se mnogo obradovati kada budu videli ovaj video, jer im nisam rekla da ću snimiti, a svaki dan me teraju da to uradim. Tako da, Jeco i Dragana, hvala vam mnogo, ljubim vas puno što ste mi konstantno tu podrška i potpora za sve onako životne teme. Ljudi moji, pišite mi dole u komentarima kako ste, šta radite, gde ste, se radujete ovoj novoj godini, ovim šljokicama u štrasu, ovom ručku sa prijateljima, druženju, žurkama. Pišite mi kako ste. Ja sam odlično, spremila sam se malo, idem na koncert Bijelog dugmeta do Beograda, uživam, baš se radujem svoj ovoj novoj godini, svojim ovim sijalicama i tako dalje, šljokicama koje sam pobacala po sebi. Zaista sam jako uzbuđena što sam tu sa vama. Srce mi je stvarno puno, jer ovo je nešto što ja zaista volim da radim i jako uživam u ovome, da prosto pričam sa vama i da se družimo. Pišite mi šta imate novo, pišite mi šta biste hteli da snimim sledeće, i nadam se da ste mi dobro, da uživate, da ste radosni, srećni, i budite srećni i iznutra, budite lepi iznutra, i tada ćete biti lepi ispolja. Isijavajte ljubav, budite prijatelj, budite podrška u ovim nekako ovako prazničnim danima. To je, ja mislim, najbitnije, da jedni drugima prosto pružimo ruku i damo neku lepu reč, neki fini gest, zagrljaj. Ljubim vas mnogo i naravno vidimo se u sledećem videu. Ćao!